Protest ovde u Vukovaru održan je jutros, to je bio miran protest za razliku od jučerašnjeg dana kada su skidali i lomili table. Danas nije bilo nekih većih problema, nekoliko stotina Vukovarčana kasnije je prošetalo po Vukovaru i uputili su se ka nasilju Mitnica, gde su takođe i građani tog, to je smeštani tog nasilja, na neki način organizovali neki svoj skup protesta protiv dvojezičnih natpisa na državnim zgradama ovde u Vukovaru. Sve je proteklo bez incidenata. Tu na vodotornju, to je poznata slika svima i u Srbiji, bilo je istaknuto veliki natpis "Mi smo šovinisti" i velika hrvatska zastava koja je bila istaknuta na vodotornju. To je otprilike bila poruka premijeru Milanoviću, koji juče izjavio da svi treba da shvate da je rat gotov. Predsjednik Udruženja za zaštitu hrvatskog Vukovara, Tomislav Josić, poručio je da za Vukovarčane ovde nije rat gotov, on je inače na čelu ovih protesta. Dakle, sve je proteklo mirno, table su neke vraćene, sutra se nastavlja protest, očekuje se da neće biti većih incidenata. Danas se ovde u Vukovaru govorilo i o tome da će biti smenjen načelnik policije, međutim do toga nije došlo, to se sve dešavalo u toku dana. Iza to je neko saopštenje u kome se kaže da je bezbednosna situacija u Vukovaru na najvišem nivou i da zbog toga nema potrebe da se bilo šta menja. Primetan je veći broj policajaca na ulicama, ali nekih većih tenzija nema. Očekuje se da sutra protest protekne bez nekih incidenata.